Srbija će na birališta 17. decembra. U sredu ili četvrtak biće raspisani izbori, najavio je predsednik Vučić. Skupština Crne Gore danas bira predsednika parlamenta i novu vladu. Izrael ušao u drugu fazu rata, u toku je kopnena ofanziva na pojas Gaze. Pad pozicija na prvoj liniji fronta u Ukrajini. Svašta nešto se dešava, ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prilistavanju štampe komentarišem sa Biljanom Šakrimanjan Obradović, analitičarkom Centra za stratešku analizu i Markom Miškeljinom iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro. Jutro. Dobrodošli u Uranak. Jutro. Dobro. Dobro jutro. Izvolite. Razmišljala sam u stvari odakle da počnem, jer ima toliko nekako vesti koje su važne, ali smo posle razmišljanja shvatili da možda treba da krenemo od Srbije i od Srbije i odnosa Beograda i Prištine. Juče smo čuli predsednika Vučića kako je se osvrnuo na u stvari, da li da kažem, pregovore ili razgovore koji su se desili prošle nedelje u Briselu i suštinski rekao da nema rokova za postizanje sporazuma Beograda i Prištine, i to je nešto što on govori već neko vreme, a iz Evropske unije nam se čini baš suprotno, da oni non stop postavljaju neke rokove. Da, videli smo da što se tiče Kosova i Metohije, unazad godinama sve idemo korak po korak, mic po mic. Nažalost, takva je situacija. Ali stalno neki rokovi od Evropske unije, u stvari se posle tih rokova nešto novo ponovo ili nešto ponovo isto što već je nama svima poznato. Zato što i Evropska unija i Republika Srbija teže ka normalizaciji odnosa, teže ka realnoj politici koju Evropska unija i tekako ceni. Zato što mi nekako generalno smatramo da Evropska unija je jako spora u rešavanju nekih stvari, ali vidimo da kada se susretnemo mi sa tim problemima koje mi imamo i koje moramo da rešimo, koliko su to dugački procesi, koliko je tu potrebno uložiti napora, trude i rada. Jer ono što radi predsednik, to ne radi samo on, to radi i ceo tim koji je oko njega. Ali to je važno zato što je predsednik taj koji je na sastancima, koji sedi tamo, koji pregovara tamo. Jer nekako, kada mi gledamo te sastanke, mi vidimo tamo neke osmehe, vidimo fotografije, vidimo neke kamere, a kada se zatvore vrate, e tu tada nastaje ona tenzija, tada nastaje tu onaj pritisak, a vi nemate nekada i nešto mnogo vremena. Jer pogledajte samo situaciju da neki određeni sastanci na nekim konferencijama traji po 20 minuta i po pola sata. Vi niste sam sagovornik u toj prostori. Znači, vi morate... Mislite da imate vremena u stvari da kažete ono što je važno za vašu zemlju. Bukvalno je tako. Vi imate možda 7-8 minuta da iznesete koji su vaši problemi i da to bude prihvaćeno sa druge strane stola i da se onda dođe do nekih realnih rešenja. Zato što na Kosovu i Metohiji ja vidim šta se dešava, da naša strana negde uvek kad ide na pregovore, ona tu spominje i albanski narod, zato što Srbi i Albanci tamo žive zajedno. Ono što je glavni cilj Aljbina Kurtija već unazad godinama jeste da posvađa naša dva naroda, jer on to kada uspe, onda jedan deo on svog cilja ostvario. To mu definitivno ne uspeva, zato što ljudi tamo žive negde i u normalnim odnosima. Drugo je ono što se dešava u politici, drugo je ono što on ima da daje neka određena naređenja, da izlaze jedinice ROSU i da hapse nekoga ili da vrše teror na srpski narod. Znači, to je druga strana priča, ali ona strana priča je realan život, on tu u svom cilju ne uspeva. Kad bi uspeo, onda on ne bi bio sad u ovoj poziciji, on bi daleko napredao u tom svom negde zamišljenom imaginarijumu i zamišljenoj njegovom scenariju koju on ima u glavi, ali to nije tako, zato što je narod shvatio da mora da živi u miru, i to je ono što mi generalno iz Beograda, kada kažemo da ljudi sa Kosova i Metohije treba da slušaju Beograd, e to je onaj efekat i to je onaj cilj koji mi tamo imamo, a to je da ljudi žive u nekako u normalnim odnosima koliko je to moguće sa albanskim narodom. To je ta takozvana normalizacija, ali kako smo došli do toga da opet pričamo o nekim uslovima da bi se ispoštovao potpisani briselski sporazum. Nekako se čini da se konstantno krećemo u nekom začaranom krugu gde mi kažemo pa briselski sporazum, zajednica srpskih opština, a neko nam sada kaže da može, ali de facto priznanje Kosova. Pa prvenstveno došli smo do toga zbog dvostrukih aršina. Jer imali smo na delu koliko traje, da kažemo, potpisivanje prvog briselskog sporazuma. I svi ti razgovori koji su dalje trajali,
konstantno je prištinska strana bila ta koja je pravila probleme, konstantno je bila ta koja je ispoštovala ni jednu tačku koju je imala od obaveze iz Briselskog sporazuma, a podsjetit ću da su mnogo manje morali da urade od onoga što je Srbija uradila, mnogo velike ustupke time pokazala i zrelost i dobru volju i pre svega posvećenost miru i normalizaciji odnosa. I onda da vidimo da sa druge strane se dese podizanje tenzija, kada se desi okupacija severa koju imamo na delu praktično od momenta formiranja druge Kurtijeve vlade, kada se dogodi incident gde jedan pripadnik bezbednosnih snaga njihovih puca na decu za badnje veče, mi opet imamo izjave obe strane. I to onda naravno dovodi do toga da sama Evropska unija gubi na tom uticaju. A kod koga gubi? Kod nas ili gubi na višem nivou? Gubi na više nivoa. Naravno da se to kod nas odražava u tome što podrška Evropskoj uniji nažalost jako pada i mi sada imamo situaciju da smo prvi put pali ispod toga da je ispod 50% građana u Srbiji podržava članstvo u Srbiji u Evropskoj uniji, prvo zato što tako tumače poruke koje dolaze iz Brisela, međutim naravno prosječan glasač, prosječan građanin ne ulazi duboko u suštinu mehanizma kako se donose odluke Europske unije. To je možda i osnovni razlog zašto toliko sporo i toliko impotentno deluje EU u momentima kada... A zašto postavljaju, izvinite, zašto postavljaju konstantno neke rokove i kada ih postavljaju su jako izričiti u tome da oni moraju da se poštuju? Sećamo se poslednjeg Ohrida, kad je bila najava Ohrida i kad su pitali predsjednika Vučića za Ohrid, on je rekao, sad ću da parafraziram, da, otiću tamo, vidjet ću se sa ljudima, neće ništa biti. Na kraju je bilo... I tako je bilo. Tako je i bilo, ali hoću da kažem, zar ta Evropska unija, jel oni misle da će se stvarno nešto desiti ili samo drže veštački pritisak time što govore rok? Mislim da ima toga da žele da drže taj neki veštački pritisak, kako ste rekli. Treba podsjetiti da su i oni pod pritiskom, albanski lobby je dosta jak u tim najvećim zemljama Evropske unije, u Nemačkoj, u prvom redu, i oni moraju opravdati to, da kažemo, pred ljudima koji između ostalog i dobijaju finansijska sredstva da bi to radili. Drugi razlog što postavljaju rokove je ta neka fokusiranost Evropske unije na birokratiju i to je onda nekako prirodno da se tu postavljaju rokove, ali kao što je predsjednik rekao, to je zaista notorna glupost da očekivati da se neki problem koji decenijama pa i vekovima postoji na prostoru Kosova i Metohije reši do februara zato što oni imaju veliki broj izbora unutar Evrope naredne godine i naravno oni najbitniji američki izbori u novembru naredne godine, pa to prosto govori o odsustvu dodira sa realnošću u prvom redu. Da li je Banjska suštinski malo promenila situaciju u smislu da mi sada razmišljamo da li je bezbednost suštinski sada više ugrožena nego ikada i da je zbog te bezbednostne situacije možda veći pritisak da se sada reši situacija? Zasigurno jeste, zato što svaka eskalacija koja se dešava na Kosovu i Metohiji dodaje još jedan teret na leđima i naše strane, ali na strane takođe i Prištine. Nije tu jedina Srbija koja ima sada taj teret što se tiče oko Banjske. Dok se to ne razreši, dok se ne vidi šta je tu zapravo bila Evropska unija, kojim će očima to da gleda. Evropska unija generalno nije toliko temeljna. Ajde da se ne lažemo i da se ne varamo, zato što ona nije uspela unazad više od jedne decenije da reši ovo pitanje. Malo smo se, jesmo, pomakli smo se sa mrtve tačke, ali oni definitivno tu ne mogu da garantuju mir i bezbednost. Zato što vi kada pitate bilo koju zemlju iz Evropske unije, da li ona može to da garantuje nekome u Evropi, samostalno, svaka zemlja Evropske unije vam će vam reći ne. Zašto? Zato što njoj je potrebna podrška supersile SAD-a da bi rešila pitanje u Evropi. Ona to sama definitivno ne može da reši, isto kao što ne može na Kosovu da reši, ne može ni u Ukrajini, sada se pokazalo da ne može ni u Izraelu, pokazalo se da ne može ni u Karabahu, tako da mi smo, ja mislim, uhvatili pravi trenutak kada ćemo da se okrenemo i da tražimo pomoć od Sjedinjenih Američkih Država, jer mi to da nismo uradili... To možemo pre izbora njihovih.
Pa to se videlo već prethodnih dve godine, da mi to nismo uradili, mi niti bismo imali možda razrešeno pitanje oko tablica, oko dokumenata, oko barikada. Znači to mi sa Evropskom unijom nikako ne bismo uspjeli da rešimo, zato što su oni negde izgubili taj autoritet. Izgubili su autoritet da mogu da utiču na dve strane koje su za stolom, da sedne i da se barem oko nečega dogovore, zato što uvek zaboravljamo taj faktor da tamo žive ljudi, da sve ono što se dogovori za stolom, to je u korist tih građana koji žive na teritoriji Kosova i Metohije. Jer ako pogledamo šta radi Albin Kurti, on negde na svim ovim mukama našeg naroda tamo pokušava politički, veštački da opstane na tamo sceni. Jer kada se negde razreši 70% pitanja Kosova i Metohije u koje spada iz osnivanja zajednice srpskih opština, on će tamo apsolutno da izgubi bilo koju političku težinu. Videli smo da je njegova popularnost opala također. Dobro, on je došao na vlast sa idejom da neće formirati zajednicu srpskih opština. E, to je tu taj put koji on krči sebi i zna da kada se to desi, on više hoće otići negde politički. Tako je, da će otići negde u zaborav, jer to njegovi glasači, birači neće nikako to pozitivno oprostiti, a i opozicija će to iskoristiti. Kad pričamo o Evropskoj uniji i poziciji Srbije, da se osvrnemo malo i na Crnu Goru, gde se danas, je li tako, bira vlada, i u ekspozeu njihovog premijera budućeg je suštinski ta Evropska unija i put ka Evropskoj uniji i podrška za svu politiku koju ima Evropska unija. Nigde nismo videli susede, nismo pominjani mi. Kako mislite da ćemo da funkcionišemo sa budućom vladom Crne Gore? Pa, ostaje nam da vidimo. Prethodnih nekoliko godina smo, da kažem, zaletali i opekli. I opet, da, baš tako. Tako da treba biti oprezan. Ali ono što možemo očekivati je konstruktivniji pristup. Crne Gore, što se tiče toga, nismo pomenuti u ekspozeu, pa ni u ekspozeu naše premijerke nije pominjena Crna Gora, tako da to prosto normalno, tu se prvenstveno fokus stavlja na sopstvenu državu i vladu koja se formira. Mislila sam na odnose sa susedima, to nije pominjeno. U tom smislu sam to rekla. To će se složiti. Mislim da će vlada, ukoliko je plan da ova vlada izdrži duže i da zaista uradi nešto, u prvom redu morate se pozabaviti nekim suštinskim stvarima, reformom pravosuđa, stvari koje su vezane za prosto opšte postavljanje nekih temelja kako bi Crna Gora mogla da funkcioniše kao država, jer do sada je za ovih 30 godina vlasti Mila Đukanovića Crna Gora je praktično funkcionisala kao neki feudalni posjed. Onda tu naravno ne možemo govoriti ni o vladavini prava, kao ono i o nekom napretku u standardu života samog stanovništva. Mislim, i zaista onaj primer kopanja tunela ispod trezora suda je nešto što ja mislim da samo u Crnoj Gori i Somaliji možda se desi. Pa ne, zvuči kao filmska priča u stvari. Zvuči kao ne, ali onako B produkcije, jer to je nešto da dozvolite da u najvažnijem sudu ljudi uđu u trezor, da oni kopaju tu danima, da to je zaista, i na kraju se ispostavi opet su neki Srbi tu bili. Tako da mislite da treba da se fokusiraju na sebe. Šta vi očekujete? Da li očekujete da će ova vlada, ona je manjinska, sa podrškom partije Andreja Mandića, da li očekujete da će opstati? Da li će biti ta rekonstrukcija u kojoj će da uđu partije Andreja Mandića uskoro? I koje odnose možemo mi da očekujemo sa njima? Ja se prvo pitam da li će uopšte danas nešto biti tamo odlučeno i izglasano, zato što niti manje države u Evropi, niti više komplikacije koje oni sebi iz dana u dan zadaju i postavljaju, niti više ministarstava, više funkcija. Da, 18, je li tako, i 5 potpredsednika. Da, to je znači previše za jednu tako jednu malu državicu, kao što je to Crna Gora. Ono što je jako interesantno bilo jeste na predsedničkim izborima kako je narod glasao u prvo za kandidate kao što je Andrija Mandić. Videli smo da oni tu baš i nisu tako izgleda popularni, željni da budu na tim tako visokim pozicijama, ali oni su sada ušli u koaliciju. Tu je sada pitanje da li ćemo vidjeti ko je premijer, da li će oni to uspeti do kraja dana da izglasaju. Mislite da postoji šansa da neće? Mogući da neće. Kako je oni, ko će koliko tu da se javlja, ko će koliko da uzima vremena da se to ne bi možda baš danas desilo.
desilo, zašto to nekome odgovara, to je Crna Gora, mi smo negde tu navikli. Ono što je Jakov Milatović negde istakao kada je postao predsednik Crne Gore, nama je najvažnije što se tiče Otvorenog Balkana, da se oni pridruže tom projektu, da budu zajedno sa ostalim državama koje su već pristale da budu deo tog projekta. Sada, da li će se to desiti? A gde je taj Otvoreni Balkan danas? Jel mislite da je ugrožen taj ceo projekat Otvorenog Balkana? Da bi ceo projekat uspeo u potpunosti i doživeo zaista svoju slavu, moraju po meni sve članice Zapadnog Balkana države da budu uključene. Međutim, mi vidimo da i tekako taj projekat funkcioniše, da i tekako se, na primjer, sa Severnom Makedonijom je već... Ali vidimo Albaniju koja... Dobro, da, ali nisu ni, oni su takođe negde, nisu ni negativni, pronto, oni su takođe pristali da budu deo Otvorenog Balkana, to je pozitivno, zato što možda neki nisu to očekivali, na primjer, a Crna Gora nije prihvatila. Mi stalno pričamo da smo mi braća, da moramo da imamo dobre odnose. Pa jeste, ali isto tako rekao da je završena priča o Otvorenom Balkanu, koliko se ja sećam, i da treba da se okrenemo Berlinskom. Pa dobro, ali Otvoreni Balkan pruža tu taj... ono što Evropska unija generalno baštini, to je slobodan protok robe, ljudi i kapitala. Jer vi kad idete ka granici, vidite koliki je red kolona, kilometarske gde stoje kamioni. To je mnogo novca, to je mnogo vremena. Znači, to bi sve trebalo da se smanji, jer vi kada ste u Evropskoj uniji, to je neki sistem osmišljen na takav način da funkcioniše. Da vi ne morate da pokazujete pasoš, da vi ne morate da stojite u redovima na granicama sa državama sa kojim se vi graničite. Ne mogu da zamislim to. Pa, to je negde taj projekat Otvoreni Balkan bio osmislio. I da li očekujete Crnu Goru onda u tom projektu? Pa meni je to sada malo na klimavim nogama iskreno, zato što vidimo da je Jakov Milatović u predizbornoj kampanji imao jednu retoriku, a sada već menja pomalo u drugu stranu, drugu retoriku. Zato što svi gledaju u svetlu ovih svih dešavanja i sukoba. Svi gledaju negde svoj interes. Sada Jakov Milatović ima interes njegova kampanja i njegova partija Evropa sad. Da što pre uđe u Evropsku uniju, ali negde Crna Gora može da bude ta lokomotiva koja će ceo region da povede u Evropsku uniju. Jer ja mislim da ćemo mi kao region i zemlje Zapadnog Balkana svi u istom trenutku ući i postati članice Evropske unije. Tako je meni negde, kada analiziram šta se dešava na terenu i situaciji, da će Crna Gora možda biti ta koja će da povuče tu lokomotivu. Ona je najdalje došla tako u pregovorima. I članica je NATO alijanse, što njoj daje jednu određenu prednost. Jer pojedine države, negde po iskustvu vidimo da su prvo postale članice NATO alijanse, da je to bio proces, pa su onda postale članice Evropske unije. Pa možete da zamislite scenario da Crna Gora bude primljena u Evropsku uniju mimo ovog dela Balkana? Svako sledeće, to vidimo i kroz istoriju proširenja Evropske unije, svako sledeće proširenje će biti kolektivno. To nije, ni jedna država, naročito na Balkanu, ne bi to tek bilo. Ukoliko bilo koja država bude pojedinačno primljena, sve ostale države će odustati od evropskog puta, to nije. Vi mislite da ostaće negde sa puta. Pa zato što, po meni to mora tako da bude, jer ne može jedna država da uđe prva, a druga da ostane ponovo da korača ka tom evropskom putu. Jer ovaj region mora da se integriše. Vidite šta se dešava sa Rusijom, šta se dešava sa Ukrajinom. Mora negde Evropska unija da dobije nove članice kako bi i ona ojačala. Ne sme da ispusti iz ruku da ju iskliznu zemlje Zapadnog Balkana. Znači, zato što je ona mnogo uložila u te države, mnogo je tu i finansijskih sredstava, mnogo je tu i reformi. Po pitanju Rusije, izvinite, su im iskliznule dve zemlje u Evropskoj uniji, je li tako? Mađarska i Slovačka. Dobro, da, oni imaju svoju posebnu politiku, ali vidimo da se i oni zauzdavaju, jer kada oni traže neke određene, na primjer, recimo po pitanju sankcije Rusiji, kada se Mađarska tu buni ili Slovačka, oni se ne bune zato što oni nešto imaju protiv tih sankcija ili nekih određenih mera. Oni to rade kako bi za svoju državu dobili finansijska sredstva. Ispregovarali što treba. Znači, to je čista politika i čist interes. Takođe, to je fair i to je pošteno, zato što negde kada je počela kriza sa pandemijom COVID-19 i sa ovim ratom u Ukrajini, neka određena sredstva su bila zamrznuta. Znači, nisu bila puštena u onom obimu koji su trebala da budu, na primjer, za Mađarsku i za Slovačku ili za neke druge zemlje. Znači, ta sredstva su ostala negde da stagniraju. I sada je Mađarska iskoristila pravi trenutak da dobije neki deo tih sredstava koji je već svakako namenjen za njenu državu bio.
A da li predsednik Vučić, kad je u pitanju naša zemlja i sankcije prema Rusiji, i juče je opet pričao o tome koliko dugo u stvari smo izdržali taj pritisak da se ne uvedu sankcije, ili to isto i za našu zemlju neki džoker koji imamo, ili ovo, kako ste vi rekli, da je za Orbana to mogućnost da ispregovara nešto za svoju zemlju, ili to i nama neka karta? Pa, ovako, upravo što je sagovornica rekla, Mađarska i Slovačka koriste situaciju u Ukrajini da bi iz sobstvenih interesa nešto ispregovarali. Dakle, prvenstveno gledaju sobstveni interes. Pa, da i mi. Srbija do sada nije uvela sankcije Evropske unije zato što to Srbiji nije u interesu. Rusi. Ali vas pitam, da li ćemo moći iz te pozicije da nešto dobijemo? Ukoliko bi bili neki uzbiljniji pregovori, ukoliko bi zaista bili bliži u teoriji Evropskoj uniji i na sto se stavi ponuda kojoj Srbiji više odgovara, u tom slučaju ja verujem da bi opet Srbija prvenstveno gledala sopstveni interes. Tako se prosto vodi odgovorna državna politika. I kažem, sam moment da nismo uveli sankcije je prvenstveno iz razloga zato što nama ne odgovara to. Mi smo ti koji smo i dalje zavisni od ruskog gasa. Mi smo ti koji smo dobili dosta povoljen ruski gas. I sada, da budemo skroz otvoreni, Evropska unija jeste najveći investitor u Srbiji. Ali kada se pogleda koliko jeftiniji gas mi dobijamo od Rusije u poređenju sa ostalim državama u regionu, mi vidimo da to možda nije direktna donacija, ali je ogromna ušteda za nas. Dokle god nam to bude odgovaralo, dokle god, naravno, imamo i tu situaciju u Savetu bezbednosti, mi moramo, tu se uvijek postavlja pitanje da li će Rusija iskoristiti veto, da li će Kina iskoristiti veto, ali sama situacija da se to pitanje postavlja jeste ono što jeste taj džoker Srbije. I upravo zato, prvenstveno, usiju svoje kljuse, gledamo sobstvene interese, ne trebamo dođemo u situaciju, recimo, kao Nemačka, koja se 15 godina gradi ekonomiju zavisno od jeftinog ruskog gasa i onda preko noći sama sebi odseče nogu. Da, a da li je, jako je važno to sad sve što ste rekli, zato što čini se da se stvara neki utisak da je neuvođenje sankcija Rusiji jedan populistički potez, politički, ove vlasti, da, kad kažem, stiče se utisak, odnosno percepcija u jednom delu javnosti, da nije interes državni, već interes da bi se ostalo na vlasti. A jako je važno da se kažu ti koji su to tačno interesi koje ste vi sada naveli zbog ove druge retorike koja se kreira konstantno. Tako je, pa mislim, ako gledamo tako, onda možemo kažemo i da je uvođenje sankcija u bilo kojoj evropskoj zemlji zapravo samo populistički potez. Sigurno da te države imaju svoje interese zašto su uvele sankcije Rusiji. Neke su to malo nerezonski uradile, kao što kažem, Nemačka, koja sad ima ozbiljnih problema kako nadoknaditi jeftin gas, zato što njihova osnovna industrija, recimo njihova petrol... Ona je išla protiv svojih interesa suštinski. Apsolutno, to je dosta toga, su i posledice politike Angele Merkel, ali ona je... Nije moralo da brine o bezbednostnoj politici. Zato je bila zadužena NATO, zato su bile zadužene Sjedinjene Američke Države i ona je mogla se fokusirati na razvoj, pokušavajući da kažemo da Rusiju umiri time što će poslovati. Zajedno i time što će kupovati taj gas. Ne, nemačka privreda se jako razvila, ali smo onda došli u situaciju sada da, recimo, nemačka petrohemijska industrija ne može rentabilno da proizvede osnovne proizvode koji su joj potrebni da bi njena autoindustrija funkcionisala. Mi sada vidimo da su prošle godine... Koja je ključna. Tako je, da je prošle godine autoindustrija u Nemačkoj proizvela manje automobila nego tokom prve godine pandemije. Zato što ne mogu... Ali mi smo razumeli, bar mi je bila priča da je to zbog Ukrajine koja ima sve te neke specijalizovane fabrike za određene delove automobila. Ne samo to, ima tu i nekih resursa koji se samo proizvode u Ukrajini, ali to je ceo svet ima problem sa time. Ali mi pričamo o samoj osnovi pokretanja kompletnih fabrika. Dakle, vam da biste neki prekidač pritisnuli u fabrici, košta vas 3 puta skuplje nego što se koštalo pre nekoliko meseci, to onda sve utiče na cenu i na cenu rada, naravno, i na cenu uopšte proizvodnje bilo čega. To je ogroman problem s kojim će nemačka ekonomija imati u narednim godinama i mi se nadamo da će uspjeti da prevazići, jer ukoliko oni budu imali ozbiljnih problema, mi ćemo imati preko 100.000 ljudi u Srbiji radi u nemačkim kompanijama.
To može, ne samo mi, kompletan Balkan. Vraćamo se na ono da je Evropska unija najveći investitor ovdje. Tako da, tako izgleda kada se ipak populistički preko noći, mimo možda interesa, ili makar da se prethodno nekako obezbedeno i dobiju tečni gas od Amerike, ali prosto kada nešto stiže preko okeana i brodovima, to je mnogo skuplje i otežali su sebi. Tako je. Tako da to sve mora se uzimati u vidu kada pričamo o tome da li su neke mere populističke ili nisu. I kad smo već o populističkim merama, da se dotaknemo i izbora u Srbiji, bit će raspisani, mislim da je predsjednik rekao, u sredu ili u četvrtak, i izlazimo na birališta 17. decembra. Ono što je interesantno jeste da smo dobili informaciju od predsjednika da će ovo biti izbori sada i posle toga ih neće biti do 2027. Kako se vama čini sada politička, unutrašnja politička situacija i šta možemo da očekujemo posle tog 17. decembra? Što se tiče toga da će biti izbori 17. decembra, meni je to dobra stvar i pozitivna stvar, zato što konstantno unazad mesecima od maja negde se ti izbori zahtevaju. Što bi predsjednik rekli, tražili ste, dobili ste, ja bih rekla i pokažite se sada. Generalno negde je opozicija precenila sebe, ali je i pocenila i predsjednike, jer su mislili da on ima nekog razloga da ne raspiše te izbore. Oni nisu to očekivali, njima je to došlo kao onako kada izađe igračka iz one kutije, pa su se sada iznenadili. Mislite, nisu očekivali da će ipak raspisati izbore? Nisu očekivali, inače ne bi oni toliko na tome insistirali, zato što oni vidimo da se sada negde udružuju, da prave neke određene koalicije, to govori samo u korist tome da su oni svesni i da razumeju da oni ne mogu kao sami, ako se kandiduju, da osvoje broj glasova koji je potreban da bi se prešao cenzus. Što se tiče tog cenzusa, ja bih iskreno vratila na 5 i na 7%, zato što narod, šta je to znači 3%? Vi ste prešli cenzus zato što je neko spustio taj cenzus, a onda taj cenzus ste vi zloupotrebili. Vi niste, imali ste tako veliku priliku i niste ništa uradili u tom vremenskom okviru za svoj narod i za svoju državu. Meni je apsolutno jasno da svaka opozicija teži da bude jednog dana vlast, ali da biste vi bili vlast, vi dok ste opozicija, morate isto toliko da doprinosite da bi narod to prepoznao. Na šta mislite konkretno? Pa konkretno mislim da kada je bio majski pokolj i sve kada se dešavalo sa Kosovom i Metohijom, da su oni kao opozicija mogli da daju svoje određene rešenje i svoje određene mogućnosti kako te stvari da se razreše. Znate, lako je kritikovati i lako je vikati u Narodnoj skupštini i napadati predsjednika Republike, a ništa ne raditi. Znači, vi ono što uradite i kao opoziciji i kao vlast, vi to niste uradili za sebe. Pa šta može opozicija da uradi? Pa opozicija može da uradi bilo što. Ona je konkretno mogla, što se tiče obrazovnog sistema, da ponudi određene mogućnosti. Šta da se radi u školama? Kako mladi ljudi koji su u osnovnim i srednjim školama da prepoznaju pretnju, da prijave pretnju i da otklone pretnju? Ako primete da neki drugar od njihovom razredu je, na primjer, nasilan. Ja kao građanka, recimo, evo, ja sam se toga setila, ali oni se nisu ni toga setili da predlože. Ne, njima je bilo lakše da povedu tada manipulativno emocijom da manipulišu i da izvedu građane na ulice na proteste protiv nasilja. Ali to nije rešenje. Proteste nisu rešenje. Smena vlasti nije rešenje. Ali oni ne kažu šta će oni raditi posle toga kada dođu na vlast. Dobro, mnogi ljudi su osjećali potrebu da odu u te šetnje. Jesu, ali ne kao podršku opoziciji. To je ona grupa građana koja je upravo, kao što ste rekli, osjećala potrebu zbog porodice žrtava. Da izrazi svoj neki tugu, revolt, nešto zbog toga što se desilo. Ali oni nikada ne govore, kažu smenit ćemo vlast, smenit ćemo predsjednika, ali oni ne govore šta će oni da rade kada smene, šta će oni da rade na vlasti, jer sada mi vidimo da su oni sada preduzeli neke određene korake, da stalno idu da tužakaju Evropskoj uniji ili SAD-u svoju državu, da li oni planiraju tako da vode, ako dođu na vlasti ikada, nekada, na vlast, da li oni tako planiraju da vode državu? Ja uvek gledam, u redu je, vi dođete na vlast, ali valjda ne dolazite na vlast u sukobu interesa sa vašim građanima. Valjda vi radite u korist vaših građana, ali to je poenta. A vi imate utisak da ne rade? Pa imam utisak da ne rade zato što niko ne bi nikada uradio ono što su oni radili danima u Skupštini kada je bilo pitanje Kosova i Metohije. Mi vidimo kako pojedine države, kada su takve pitanja
se dešavaju. Sada pogledajte na primjeru Izraela, da opozicija i vlast se ujedinjuju. Oni zajedno rade na rešenju. Niko ne izlazi u skupštinu pa kažu mi ćemo da oborimo Netanjahu. Ne, nego oni zajedno planiraju šta će da radi i kako će da reše ovo pitanje. Oni su planirali da reše pitanje Kosova i Metohije tako što će nekoga da sruše na vlasti, tako što su, znate, sve ove pitanje po Kosova i Metohije. Oni pokušavaju da manipulišu emocijama građana, ali kako? Oni izvode građane na ulicu i onda vidimo na ulici one parole ko potpiše njega ubiše. Na što to liči? Znači, oni su inspiratori tih događaja, zato što kada bi se nešto, ne daj Bože, na tim protestima desilo, oni bi rekli, nismo mi krivi, a oni su upravo generatori, inspiratori takvih dešavanja koje smo mi u tom periodu, u teškim trenucima, naše države imali na ulicama, što je apsolutno bilo neprihvatljivo. Dobro, šta vi onda očekujete? Da li očekujete da se nešto promeni na sledećim izborima 17. decembra ili ne? Pa iskreno ja očekujem jedan fijasko opozicije, zato što oni ne mogu da dobace ni 3% samostalno, nego moraju da idu u koalicije. To govori koliko narod ne prepoznaje njihovu politiku, ne prepoznaje njihovu viziju, zato što evo i ja kao mlada osoba, i meni oni ništa nisu ponudili, nisu rekli da li će dati bolje radna mesta, da li će dati veće plate, da li će obezbediti novi direktni stranih investicija. Znači to vi nigde ništa nemate, ali to i kad oni kažu, pa to nije realno. Pa mislim, pretpostavljam da oni svi imaju plan i programe svojih stranaka i imaju neki plan i program. Ali nismo ga još čuli do sada, evo unazad, i još dok nisu bili ni opozicije, nismo ni tada iskreno čuli šta oni planiraju da rade sa državom kada dođu i u mesto opozicije i na mesto vlasti. Po meni, ja iskreno kao mlada osoba nisam to čula, jer nama, mladim osobama, je potrebno da imamo siguran posao, da mi ne moramo da izlazimo iz naše države da bismo radili u kompanijama. Pa možda ste vi Biljana osoba koja je sada trenutna situacija dobra, pa onda ni ne tražite druga rješenja. Pa sve moguće, ali to je upravo obezbedila sadašnja vlast. Marko, šta vi očekujete? Pa, dovezu bi se na ovo što je sagovornica rekla. Očekujem zaista neki fijasko što se tiče kompletne ove grupacije koja je na volšeban način pokušala da iskoristi ono što se desilo u maju. Naravno, u prvim trenucima i tih prvih nekoliko protesta ljudi jesu osetili potrebu da izađu, osetili su uplašeni za sobstveni život, pošto desilo se nešto što nismo mogli u najluđim snovima da pomislimo da će se desiti kod nas, ali upravo u nedostatku programa, ideja, bilo kakvog predloga, ta zloupotreba koja se desila, vidimo da su kako su se sve više i pojavljivali opozicioni lideri, nazovimo ih tako, na protestima, kako su sve više oni govorili, tako sve manje ljudi bilo tamo. Ni u jednom momentu nije ponuđeno... Pa dobro, ali mislim da nisu li bili zamišljeni uopšte kao opozicioni protesti na početku, nego je bilo šetnje. Upravo zato, onog momenta kada je narod osjetio da su to postali opozicioni protesti, a ne protesti, ne protesti, nego prosto šetnja da se iskaže ta zabrinutost, tog momenta je sve manje ljudi izlazilo tamo. Osnovni problem opozicije u Srbiji je to što ne shvata da prosječnog glasača ne interesuje forma, interesuje ih suština. Oni godinama pokušavaju da naprave neku formu kako bi srušili u prvom redu predsjednika, a šta ćemo sa državom, pa to ćemo vidjeti kad dođemo na vlast. Narod to prepoznaje, narod s druge strane vidi rezultate, konkretne ideje, da li se uvijek ispuštuju rokovi? Ne. Da li se uvijek ispuštuje ono što je rečeno da će biti urađeno? Da. Tako da, ono što je u samoj suštini kod prosječnog glasača je ono što on vidi kao rezultat. A kada vi dođete i predložite, ovo je sad poslednja priča oko toga, će neke stotine hiljade dinara biti penzionerima date, ne znam ni odakle, pa to zaista... Vraćene, ja mislim da je to bila formulacija, vraćene. Vraćene, da, vraćene, kako oni kažu. Mislim, to meni jako deluje slično onih 1000 evra Dinkićevih, ja ne znam za vas, ali ja tu hiljadarku i dalje čekam. Mislim, to zaista narod dva puta da nasede na nešto tako, a iz iste kuhinje, što je najgore, iz iste kuhinje dolazi. Da, jeste iznenađeni sa tom predizbornom kombinatorikom, odnosno jeste iznenađeni sa dva, u stvari, sa prozapadnom opozicijom koja se ujedinila i juče smo čuli Tomu Filu koji je rekao da će SPS da ide samostalno. Je li vas nešto od toga iznenađuje ili vam je sve to normalno što se dešava? Ne. Ono što, pa tu smo imali i prethodnih puta. Ono što kad imamo na delu
partija koja ima toliku podršku unutar glasačkog tela, kakva jeste Srpska napredna stranka, svi ostali politički faktori će gledati da iskoriste moment njihovog slabljenja i raditi na tom. Bez obzira, pogotovo u toku izborne kampanje, bez obzira da li su partneri u vlasti kao što je SPS ili su pretendenti na vlast kao što je ostatak opozicije. Što se tiče samih poruka koje dolaze... Da li očekujete desnicu da se ujedini? Donekle, zavisi šta smatramo pod desnicu, jer mi imamo sada DSS i zavetnici. Pa imamo Vuka Jeremića, zavetnice Dveri i DSS. Tako je, ali tu postoji još dosta nekih malih desno orijentisanih, pa i ekstremnije desno orijentisanih partija koje neće pristati na to. Ali očekujete ovi da se... I naravno ne smo zaboraviti Srpsku radikalnu stranku koja jeste desno orijentisana, ali sasvim sigurno neće sa tom ekipom, da kažem, ići na listu. Tako da, kažem, u suštini očekujem jednu haotičnu kampanju od strane opozicije, od strane proevropske opozicije očekujem da u odsustvu potpunog dodira sa realnošću i dodira sa opšte mišljenjem naroda da se nameću neke teme koje ljude ne interesuju, koje su zapadne teme. Kao na primjer? Pa na primjer, u prvom redu što se tiče LGBTQ, Q, X, Y i ostatak alfabeta, agenda koja se gura na zapadu, mislim da će to, a pogotovo kada vidimo ko će biti kandidat za premijera, jer dolazi iz stranke koja izuzetno zastupa tu, kad pričamo o proevropskoj opoziciji, izuzetno zastupa tu agendu, to je nešto gde se u Srbiji apsolutno gubi. Znači, vi znate, vama je jasno, za razliku od Biljane, za šta se oni zalažu i koji je njihov neki... Ne, nikako. Vidimo samo neke poruke koje se šalju. Šta je konkretna politika, to ne postoji. Čak što je više, ono što je zaista tragikomično, za kako drugačije formulisati, od svih opozicionih činioca, jedini koji umeju da formulišu ikakvu poruku su N1 i Nova S. Jer niko drugi od, da kažemo, opozicije i ljudi koji se možda nisu... Mislite, mediji? Ne, činioca. Pa mislim, pogledajte delovanje. To delo je kao organizovana kampanja politička. Čak mnogo bolje organizovana nego što rade opozicijone stranke. Gde to vidite? Pa vidimo svaki dan, bilo šta da se uradi u državi, uvijek se nađe nešto loše. Bilo šta, dakle, imali smo prvo napade, jedan primjer samo možda malo stariji, imali smo tolike napade na uopšte izgradnju pruge Novi Sad, Beograd. Onda kada je završena, kompletnom listom mediji koje sam naveo su se bavili time zašto se na jednoj, i to danima, zašto se na jednoj deonici voz ne kreće maksimalnom brzinom, nego se kreće 100 km na sat. I to je tema koja se vrti nekoliko dana. Ljudi pomisle, samo završi, ljudi pomisle da je to zaista neki ozbiljan problem, a onda vrlo jednostavnom računicom vidite da se zbog toga dođe do kašljenja od 2 minuta. Da, ono što bi samo... Ali neko bi vam dao kontraargument, pa bi rekao da imate i medije koji su za vlast, koji... Ne kažem ja da je ništa sporno da mediji, to je normalno, to je normalno i na zapadu. Postoje mediji koji su liberalni, postoje mediji koji su konzervativni. Ja samo kažem da za razliku od... Postoje mediji koji podržavaju vlast, ali vlast zna da formuliše svoju poruku i vlast ima svoju politiku. Sa druge strane, imamo mediji koji podržava opoziciju, ali opozicija ne može da formuliše svoju politiku i ne zna da pošalje poruku, nego prati njihovu poruku. Da, ono sad kada se priča o medijima, svi smo mi jako dugo u medijima, ono što bi bilo potrebno na osnovu ovoga što je Marko rekao, jeste da naš narod bude medijski pismen, da se uvede medijska pismenost, zato što pogotovo mladi ljudi koji su u srednjoj školi sada moraju da znaju upravo u svojoj budućnosti šta je to dezinformacija, šta je informacija i upravo kako mediji pokušavaju da negde obmanjuju narod i pokušavaju da plasiraju lažne vesti. To je također jedan bitan segment zato što ti mladi ljudi, oni će biti ti koji će donositi odluke u budućnosti. Oni su ti koji će donositi odluke šta će glasati na izborima. Zato je nama važno da uvedemo i medijsku pismenost također u srednjim školama kako bi oni već naučili da izgrade tu otpornost od dezinformacija i lažnih vesti. Ja mislite da je to moguće? To je i tekako moguće. U svetu društvenih mreža, digitalnih medija? To i jeste upravo zarad toga, zato što društvene mreže su one
akumulator koji najbrže širi lažne vesti. Pa koja zemlja je uspela da opismeni ljude da mogu da prepoznaju dezinformaciju? Mi ako uspemo 1%, jednog čoveka dnevno, jednu mladu osobu dnevno da obrazujemo, da edukujemo kako će da prepozna lažnu vestu, mi smo mnogo toga uradili. Sjedinjene Američke Države, oni se unazad već više od 15 godina, još dok društvene mreže nisu bile toliko popularne, su počele da se bore sa tim. Mali je progres tu napravljen, ali progres postoji. Znači, potrebno je raditi. Mi ništa ne možemo da očekujemo da ako sada krenemo, da ćemo za 3 meseca da imamo neki veliki rezultat. Možda će za 3 godine da bude vidljiv prvi onaj rezultat, ali moramo da krenemo. Možda je danas dan, evo ponedeljak, da od sutra krenemo da radimo na tome, zato što je za sve potrebno vreme. A mislite da je kod nas urgentna situacija za to? Pa i te kako je urgentna, zato što mi unazad 20 godina kao država smo svesni šta znači hibridne pretnje, šta znači aktivne mere, šta znači dezinformacije i šta nas je to dovelo sada da naše rukovodstvo je jako teškoj poziciji što se tiče oko uvođenja sankcija Rusiji. To je upravo zbog svega ovoga što se dešavalo unazad 20 godina, da je to u stvari manipulacija emocijama. Mi smo videli da je predsednik rekao da ne uvođenjem sankcija Rusiji, da smo mi negde već svoju državu finansijski u nekom segmentu i negde oštetili. Znači, to je iskrena poruka predsednika Vučića. Znači, on ne obmanjuje narod, on otvoreno govori o tim problemima sa kojima se on suočava. Ali ono što je takođe ključno, ono što mislim da opozicija generalno još uvek nije razumela, da država nije cirkus i da narod nije ona publika koja sedi u cirkusu, pa dođe mađioničar, izvadi zeca ovako iz onog šešira i kaže, ovo vam je rešenje. Znači, narod nije realan. Narod osjeća kada se vozi vozom Soko da je to zaista, da je on u tom vozu, kada je stanica Prokop, da je on zaista u toj stanici. Kada je, na primjer, recimo, najmodernije dom zdravlja u Borči otvoren, znači, narod to osjeća, klinički centar. To su one stvari koje ljudi osjeća. Vi ne morate njima to da govorite. Oni odu i vide. Znači, to su one realne stvari. Da se vratimo na medije, pošto smo pričali o tome. Isto tako aktuelno u poslednjih, da kažem, 2 nedelje su i ovi medijski zakoni novi. I vidimo da na jednoj strani imamo medije koji su izrazito protiv tih medijskih zakona. Da li vi vidite nešto sporno u njima? Odnosno izmenama? Sada smo videli da je usvojen medijski zakon, ali da je i opozicija i vlast da su se tu usaglasili, jer oni bi, ja i razumem opoziciju, zato što oni bi da izbace neki određeni broj članovi i da uvedu novi koji njima odgovara. Jer oni teže ka tome, videli smo i da dobiju nacionalnu frekvenciju. To je, znači, njima glavni cilj. Medijski zakon, oni stalno govore o nekoj slobodi govora. Sloboda govora mi vidimo da je apsolutno u našoj zemlji svugde. Zato što oni, opozicioni mediji, njihovi gosti, oni tekako gostuju na nacionalnim frekvencijama. Naprimjer, mi gosti koji gostujemo na nacionalnim frekvencijama, recimo, naprimjer, ja kao javni komentator i koji je dao velike prognoze koje su se ostvarile, obistinile, naprimjer, nikada me niko nije pozvao da gostujem na tim drugim televizijama, poput N1, da je to njihova uređivačka politika. Pa, jeste, ali oni se bune da oni ne gostuju po nacionalnim frekvencijama. Oni itekako imaju prostora u nacionalnim frekvencijama. Naprimjer, mi nemamo. Znači, tu nešto mora takođe isto da se menja. Zašto smo mi, naprimjer, recimo, manje vredni nego njihovi gosti? Znači, tu su te neke nijanse između redova. Njihovi glavni argumenti vezano za ove medijske zakone, u stvari, su vezani za Telekom i za činjenicu da će Telekom moći da bude osnivač medija i oni se pozivaju na medijsku strategiju. Međutim, mi vidimo u Evropskoj uniji situacija je takva da u nekim zemljama imate medije koji, odnosno državne telekome koji imaju apsolutno svoje medije. Koji je argument da budemo protiv ovog medijskog zakona kad je u pitanju, evo, na primjer, Telekom? Pa konkretan argument ne postoji. Napadi koji se dešavaju na Telekom dešavaju se od momenta kada je Telekom počeo da jača. I mi smo imali zaista tu kampanju koju je vodila, da kažem, opoziciona medijska scena što se tiče, recimo, prava za Premier ligu. I tu je zaista stvoren narativ i u kompletnom narodu su to neke bačene pare, neke ogromne stotine miliona dolara bačenih para, a oni su to za mnogo manje para mogli da rade. Kao neko ko voli da prati fudbal, vidite, ogromna je razlika od tih paketa i tih uopšte dogovora. Sport klub je imao minimalni paket dogovora da prenose nekoliko utakmica nedeljno i da van teritorije Srbije nemaju ništa.
ovaj sadašnji dogovor Telekoma sa Premier Ligom donosi Telekomu prava da praktično u kompletnoj bivšoj Jugoslaviji svaki sekund Premier Lige, da li reklame, da li u vestima kada se gleda pregled ili bilo čega, to mora da se plati Telekomu. To je direktan izvor prihoda. A da ne pričamo o tome da se prenose sve utakmice. Dakle, kompletno kolo se prenose, a ne samo jedan... Da, ali vidite nešto sporno u tim medijima koje ste naveli, koji suštinski štite kapital svog vlasnika time što iznose na videlo argumente protiv Telekoma, je li tako? Mislim, to je osnov. Ali je... I nema tu ništa sporno, je li tako? Ako štitite kapital svog vlasnika. Kada bi se to predstavilo tako, da kažemo, vidite, mi štitimo kapital svog vlasnika, da, ali to se predstavlja kao borba za neku transparentnost ili borba za neki budžet Srbije ili borba protiv nekih zlih tiranina. To je velika razlika, a u stvari se to samo zloupotrebljava kako bi se borili za prava sopstvenog vlasnika koji na kraju i kupio klub u Premier Ligi. To je jako, te neke televizije su jako lukavo, ja mislim, po meni postupile, da su oni našli neku određenu rupu u zakonu da se registruju u drugim državama. Jer vi sada da hoćete da tužite tu televiziju, vi to ne možete, zato što vi kada podnesete tužbu u stranoj zemlji, oni kažu ta televizija je registrovana kod nas, ali program se ne emituje u našoj državi, obratite se vašoj. Znači oni su našli negde tu rupu u zakonu vrlo lukavo i to sada iskorišćavaju. Znači vidimo da oni itekako tendenciozno idu korak u napred u zaštiti sebe, u zaštiti svoje televizije i svog programa. A to, mislim, oni, vidite, oni se emituju na mnogim... I tu nije ništa sporno da štite sebe i svoj program. Pa jeste, ali vi ne možete ništa da uradite povodom toga. Gde ćete vi da podnesete, na primjer, neku tužbu? Ne možete nigde. Znači, neće da je prihvati strana država u kojoj je registrovano. A da, a vi ne možete to ovde da pokrenete. I upravo se to onda još, upravo zbog toga postavlja još jedno pitanje. Ako je tolika briga za državni budžet i za raspolaganje državnim parama, a kome ide porez od reklama te televizije? Ako je registrovano u drugoj državi? Pa da, sad ste me naveli na razmišljanje, ali ako su reklame se kupuju u Srbiji, verovatno porez ide ovde. Ali ne znam, ne znam dovoljno o tome, ali bi tako pretpostavila, pošto se ugovaraju stvari između srpskih medija Bajera. To se postavlja pitanje da li postoji između konkretno Luksemburga i Srbije dogovor oko porezivanja prvenstva. Da, i samo da zaključim medijske zakone. Druga stvar koja je sporna za jedan deo medija jeste i deo koji se odnosi na plaćanje nacionalnih frekvencija od strane operatera. I ne znam da li je to prošlo nezapaženo ili nije, ali suštinski i tu imamo protest od jednih medija vezano za to, ali to možemo isto da podvedemo pod operatera, odnosno SBB koji ne bi bio zadovoljan sa ovim ishodom, je li tako? Da, zato što onda ne bi sav novac išao u njihov budžet, nego bi deo morao upravo da ide ka državi, što je, vidite, negde se pokreće pitanje koliko mi želimo da jačamo državu, koliko mi želimo ekonomski, gde mi možemo zakonima, zašto neko mora da plaća porez, a neko ne mora da plaća porez. Znači, porez je apsolutno za sve prihvatljiv. Ja razumem privatnike, ja razumem da oni razvijaju svoje biznise, ali isto tako, vi te biznise i te finansije koje imate, vi imate od građana, znači vi nemate od nekog levog ili trećeg, znači građani su tu koji gledaju taj vaš program, znači vi onda morate da vratite i građanima barem nešto, da vratite barem svojoj državi nešto koje vam je omogućila da emitujete i da budete tu na tržištu. Znači, ne može da postoji nelojalna konkurencija. Znači, to je po meni apsolutno neprihvatljivo. Zato što kako mislite da funkcionišu zemlje po svetu? Kako su oni toliko finansijski jaki? Mislite da je zahtev u stvari da Telekom bude u ugroženom položaju u odnosu na konkurenciju? Da je to u stvari zahtev? Jeste. Apsolutno tako, jer oni samo na taj način mogu da funkcionišu i da manevrišu u tom medijskom prostoru. Ja ne vidim nijedan drugi razlog da je to tako kada gledam ono što oni zahtevaju. Pa zato što ono što će sada biti omogućeno Telekomu je suštinski nešto što je United grupi omogućeno odavno, ali tako? Tako je, ovim se samo skida taj hendikep koji je Telekom imao, a opet moramo prvenstveno voditi račun, pričamo o državnoj kompaniji. Deo toga, deo profita ide u budžet, uz tog budžeta se finansiraju dalji projekti. Odatle onda posle dobijemo i puteve, i pruge, i bolnici, sve ostalo.
da zaključimo Srbiju i da završimo u stvari ovu našu priču sa groznom pričom, a to je Izrael, odnosno Gaza. Ne znam ni koje pitanje da postavim. U stvari, apeli stižu sa svih strana sveta da se Izrael negde urazumi, ali čini mi se da to nisu neke poruke. Čuli smo jutros predsjednika Amerike koji je rekao da mora da se omogući humanitarna pomoć, a ne da se prestane sa akcijama koje se dešavaju. Da li je ovaj odgovor Izraela na 7. oktobar srazmeran i da li je ovo nešto što sada možemo da nazovemo ratom ili suštinski bombardovanjem i uništavanjem jednog dela teritorije? Ovo je ona kopnena ofanziva koja je najavljena od Izraela već 7. oktobra kada se desilo. Ovo je tek prva faza da bi oni uspeli sada operativno da odseku Hamas. Druga faza će tek uslediti, jer mi smo videli šta se desilo kada je Izrael napustio Gazu, kako je stanje tamo bilo, da sve ono što su oni izgradili, to je Hamas iskoristio za svoje u stvari potrebe da bi isplanirali ovo što se desilo 7. oktobra. Izrael ima apsolutno puno pravo da da odgovor kakav oni smatraju da je potreban. Što se tiče humanitarne... Stvarno to mislite? Pa to je njihova odluka. Znate šta, mi ne možemo da budemo nemi... Pa je Rusija imala isto pravo da uđe u Ukrajinu? Mi ne možemo da budemo nemi na terorizam, na teror i na agresiju. Ukoliko mi kao Evropa budemo nemi na to, pa sve zemlje koje su... Ali pričamo o srazmeri, ne pričamo o tome da li je trebalo da se odgovori. Ne, oni smatraju da je to za njih legitimno. Ja ne bih da se mešam u odluke Izraela, jer oni i tekako 1400 ljudi je ubijeno u terorističkom napadu. Znači, na očigled svih, na ceo svet. Znači, ne može... Terorizmu mora da se... Terorizam mora da dobije odgovor. Tu se postavlja pitanje što se samih cifara tiče. Kako se dolazi? Da, nisam samo završila. Ono što je ključno sada, što će da uradi Izrael i što je razlika u Hamasu, jeste da Hamas je uradio taj teroristički napad i da oni su mislili da na tome je gotovo, da oni neće dobiti tako jak odgovor. Jer šta Hamas sada radi? Hamas sada vodi propagandni rat. Znači, oni ne mogu na terenu ništa sada da urade za svoj palestinski narod, jer su oni očekivali da Izrael ipak će da odloži ovu ofanzivu, a da će oni hibridnim dejstvom da uspeju da ubede ceo svet kako je Izrael slab, a sa druge strane koliko je Izrael zao tim propagandnim ratom. Ali to je ta suština. Ali moramo sada da budemo realni, pa taj propaganda Hamasa, gde tačno dopire propaganda Hamasa? Ali vidite šta je tu poenta. Oni kažu da nemaju struju, da nemaju vodu. Pa vidimo da palestinski narod nema, ali da Hamas i te kako ima, kako oni pune telefone, kako oni objavljuju snimke, znači to sve za Hamas. Pa to za Hamas postoji, oni su za sebe to obezbedili, a neće to da podele sa svojim palestinskim narodom, da im daju struju, da im daju vodu, da im daju hranu, pa ne bi mogli borci Hamasa da prežive 7 dana bez hrane, vode i struje. Znači oni to sve u svojim bunkerima imaju, a neće da podele. Hoćete da kažete da Hamas namerno pušta da palestinski narod strada zarad svojih viših ciljeva? Apsolutno vidimo da je to tako. Znači, ja ne vidim nijedan drugi cilj. Ali ne mislite da bombardovanjem i kopnenom ofanzivom se ubijaju ljudi? Evo, pa ubijene su i ljudi u Izraelu. Mi pričamo sada o Palestini, ali ne pričamo o Izraelu. Izrael je napadnut. Šta biste vi radili da vaša zemlja bude napadnuta? Ne biste sigurno sedeli i aplaudirali, nego bi se dao odgovor. Ja sam to vama i rekla na početku. Uopšte nije tema da li je trebalo da se odgovori. Tema je da li je adekvatan odgovor u smislu šta je cilj? Je li cilj da se uništi Hamas ili je cilj da se sravni sa zemljom ta teritorija cela? Tu moram razlikovati, to je obrati pažnju na nekoliko stvari. Prvenstveno, što se tiče samih cifara koje se pominju, znači, to su procene Ministarstva zdravlja koje kontroliše Hamas. Ja zaista ne vidim i volio bi da mi neko objasni metodologijom kojom je to utvrđeno. Nije sporno da su to ogromne civilne žrtve. A kad vam Izrael kaže da je 1400, to verujete? Zato što postoji način da se utvrdi to. I zato što postoje metode kojima se to radilo. I zato što na kraju krajeva postoje oni grozni snimci koje je Hamas snimao i objavio, što jeste bio cilj. To ne znači, samo da završim. Dakle, to ne znači da je brutalnost odgovora
koja se sada dešava, da to opravdava ili da možemo osuditi. Da li je srazmerno, to će na vremenska distanca pokazati. Ono što sada imamo na delu, po mom dubokom uverenju, od momenta napada 7. oktobra, svaka civilna žrtva ide podjednako na dušu. Koliko je Izraelu, toliko i Hamasu. Jer je Hamas taj koji te civile drži kao taoce. To je ono što ne smemo izgubiti iz vida. Ali oni imaju negde da odu. Mogu da odu negde. Da li oni mogu da odu negde? Oni ne mogu da odu nigde osim do juga, ali oni ni do juga ne mogu da dođu zato što im Hamas ne dozvoljava. Imali smo napade na kolone koji su pokušali da se povuku. Imamo sada najavu da će se napasti bolnica. Pa neće se napasti bolnica zato što nekom palo na pamet ubije 10.000 ljudi, nego zato što je Hamas sve vreme drži štab ispod te bolnice. Imamo primjere kako su napravljene te rakete i ti lanseri. Tako što su iz zemlje vađene cevi koje su bili donacije Europske unije, jer Gaza kao najgušće naseljeno područje na svetu praktično, ima problem naravno i sa vodovodom i sa kanalizacijom. Oni su napravili, Hamas je napravio kompilaciju snimaka kako vade te cevi i kako ih koriste za lansere. 15 godina stižu donacije u pojas Gaze, u građevinskim materijalima kako bi se obnovila Gaza, i to dolaze i iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Europske unije, to se konstantno koristi za izgradnju tih tunela. Palestinski narod je u istoj meri, koliko su onih 200 i nešto ljudi, taoci Hamasa, toliko i palestinski narod. Ono što će imati za posledicu to i što ide Hamasu na ruku, pitali ste koliko dopire Hamasova propaganda, pogledajte šta se dešava u Londonu, pogledajte šta se dešava u bilo kom većem gradu Europske unije, pogotovo u tim državama koje su bile toliko široke ruke da prihvate migrante prethodnih i da ih čak i prizivaju. Da, vidimo šta se dešava. Dešavaju se ogromni protesti, dešavaju se poklici na recimo u Londonu, na engleskom jeziku. Desetine hiljada ljudi skandira smrt Izraelu, silujte im majke, silujte im ćerke. To su posljedice propagande Hamasa. Ono što Hamas govori, oni su u win-win situaciji. Ukoliko civili poginu... A šta je sa civilima? Ukoliko civili poginu, oni to koriste za... Oni to koriste za... propagandne svrhe. Pogledajmo onu bolnicu... Ne, ali ja vas pitam šta je cilj Izraela? Šta je cilj? Da uništi Hamas ili da sravni sa zemljom sve tamo? Apsolutno da uništi Hamas. Ne postoji drugi način do tog načina na koji oni rade. To jeste brutalno. To jeste strašno. Ali svaka civilna žrtva od 7. to je stavljeno da kažemo od 8. kada su počele operacije, ide podjednako jednima i drugima na dušu. Dakle, ne možemo pričati... Hamas je teroristička organizacija. Ako je bilo uopšte bilo kakvih dvojbi. Videli smo šta su radili. Sedmo. Videli smo da su lovili ljudi Jevreje, tako niko nije lovio od Kristalne noći. To je nešto strašno. Jedan narod koji ima i takvu traumu prošlosti. Ali ovo što se sada dešava za vas nije... Ali to je samo posledica... Pa znam, ali isto tako ginu deca i civili. Ginu deca, to je strašno. I to će na kraju za posledicu imati to da će kompletan jug Gaze postati rezervoar boraca Hamasa. Zato što će ih pritisnuti od gore, ti ljudi u tom momentu više nećemo ni pričati o teroristima, sekularistima ili bilo čemu, do ljudima koji se bore za sopstveni život. To jeste tačno. Ali ne postoji drugi način da to Izrael uradi. Ono što vidimo da imaju... Ja se nadam da postoji drugi način, ali... Ne postoji, pa videli smo, eto, svi su mislili zašto se i desilo uopšte. Kako je moguće da je Hamas uspeo toliko da se pripremi i toliko? Pa tako što su sa jedne strane govorili otvoreno da su oni za pregovore, uspeli su čak i Bajdenovu administraciju da ubede u to, da ih uljuljkaju, da oni umire Izrael, da Izrael počne da prebacuje trupe na sever, jer je na severu Hezbolah. I onda imamo šta? Oni su 2017. o tome se da ne pričaju, 2017. Hamas, dosta ublažili svoje stavove, pa čak su i rekli da izbacuju iz čarter povelja ono njihovo uništenje države Izrael i sve to. A u stvari vidimo da je to sve sistematski bilo planirano kako bi se sproveo taj napad. A šta je cilj napada bio, ajde? Cilj napada Hamasa? Očigledno, izazivanje terora da se pokaže da je Izrael slab i u prvoj meri ispunjenje onoga što njima stoji u čarter povelji, a to jeste baciti Izrael u more. Odnosno, uništenje države Izrael. Država koja ima nešto više od 7 miliona stanovnika, kada u jednom terorističkom napadu izgubi preko 1000 ljudi, to je ekvivalent toga da su Amerikanci 11. septembra izgubili 30.000 civila. Moramo razumeti šta to znači za njih. Moramo shvatiti sa te strane zbog čega se to dešava. Naravno da je to brutalno, naravno da je strašno. Da li bi se desilo da je Palestina međunarodno priznata zemlja?
Pa, Palestina, što se nekih država tiče, na kraju krajeva i Srbije, jeste međunarodno priznata zemlja. Sa stolicom u Ujedinjenim nacijama, to sam mislila. Sa statusom posmatrača. Ali ono što treba isto voditi računa je, pogledajmo samo lidere Palestine u prethodnim decenijama. Odakle Mahmud Abbas u stotine miliona dolara? Odakle? Ako je Palestina kao država zavisi isključivo od donacija, ako jedina ekonomija koja im funkcioniše, recimo u pojasu Gaze, je ta koja ide kroz tunele, gde se dešava šverc i gde Hamas naplaćuje porez za korišćenje tih tunela. Odakle, sa druge strane, jeste iz Fatah, ali opet na isti način ekonomija funkcioniše, odnosno ne funkcioniše, zavisi od humanitarne pomoći, a mi imamo čoveka koji je po sopstvenom priznanju težak nekoliko desetina, ako ne stotina miliona dolara. Dakle, jako je velika razlika između toga kada imate državu koja je napadnuta od strane terorističke organizacije i kada imate nefunkcionalnu državu. 2007. godine je Hamas preuzeo vlast u Gazi. Dobro, šta je? Od tada nisu napravili ni jedne izbore. Rade na indoktrinaciji stanovništva. I inače, zašto imamo ovoliki broj stradale dece? Zato što je preko 50% stanovništva mlađe od 16 godina. Ali ćemo isto tako, nažalost, kao posledica ovoga, imati i najmlađe borce, verovatno, na svetu. Da, ono što mene sada posebno zabrinjava jeste ova dešavanja u Evropi, dešavanja u Dagestanu, gde su oni jurišali na aerodrom da slučajno Jevreji ne izađu iz aviona. Ono što mene zabrinjava, da li će taj talas da se prelije negde u Evropi? Da li ćemo imati neke nove talačke krize? Da li će Palestinci krenuti po Evropi da jure Jevreje? To je sada pitanje kako će Evropska unija njih da zaštiti? Koji je sada, u stvari, koja je procedura da oni to urade? Videli smo da oni štite sinagoge, ali sada su, vidimo, u Dagestanu oni krenuli da jurišaju na Jevreje. Dok li ćemo stići sa tim? A to da imamo dilemu da li nešto ispravno ili nije ispravno, ne smemo da zatvaramo oči na terorističke napade, na terorističke akte, ni na agresije, ni na terore. Znači, to mora da se rešava, jer sada, u stvari, Iran i Rusija pokrenuli su razne ratove i dali su podrške raznim agresorima i diktatorima i oni su sada postali osovina pretnje za bezbednost u stvari svih evropskih zemalja i za ono za čega se mi zalažemo, a to je demokratija. Znači, oni tu osovinu hoće da slome i ne možemo da dozvolimo da rešenja za neke probleme budu bombe i teroristički napadi, a da žrtve budu nenaoružani civili. Samo jednu rečenicu, ako mi dozvolite. Upravo razlog zbog čega, između ostalog, i od kolektivnog zapada, i od Sjedinjenih Američkih Država, Izrael ima ovoliku podršku, da je Henry Kissinger pre nekih nedelju dana objasnio, ukoliko se Hamasu dozvoli da ova metoda političke borbe pod navodnicima, upadnete na teritoriju, uzmete taoce, povučete se i onda pregovarate, ukoliko im se dozvoli da opstanu, to će postati legitimna metoda svugde u svetu. To će postati legitimna metoda, a imamo jako puno žarište, jako puno naročito mesta i u Africi i u Aziji gde postoji radikalni islam i gde postoji ogroman problem da će se slediti taj primjer. A kako su Izraelci uzeli taoce palestinske? Na koje taoce mislite? Pa sad pričaju o tome da se puste zarobljenici jedne i druge strane. Pričamo o zarobljenim teroristima Hamasa. A ovde pričamo o taocima. Ne, vamo pričamo o zarobljenim teroristima Hamasa, dakle ljudima koji su uhvaćeni sa oružjem u rukama, vrlo često tokom napada na civile u Izraelu, a sa druge strane pričamo o civilima, mladim ljudima koji su ili oteti sa onog omladinskog festivala ili su oteti iz svojih kuća. Pojavio se jeziv snimak, i to zaista je teško i gledati, iz jednog od kibuca gde se nekoliko desetina terorista Hamasa igra sa izraelskom, da je igra pod navodicima, sa izraelskom decom koje su toliko istraumirane, to se vidi po licima te dece, gde oni navodno tvrde kako, eto, oni vode računa o toj deci, kako su oni samo, eto, došli da pomognu, a onda isto tu decu odveli u pojas Gaze. Upravo je to razlog zbog čega, najveći razlog zbog čega, kolektivni zapad, Sjedinjene Američke Države i dobar deo sveta ne sme dozvoliti da ovo postane legitiman vid borbe, jer inače je to tačka bez povratka za jako puno žarišta na svetu. Hvala vam puno. Sve teme smo dotakli. Hvala vam što ste bili u ranku.